9:20, žurimo, uslovno rečeno ne, da zaista hoćemo da što pre krenemo u ovaj razgovor, već zato što imamo dosta obiman posao pred sobom. Najprije ću predstaviti današnju gošću, Jelena Rašić sa nama, sekretar Crvenog krsta Požarevac. Jelena, dobrodošla. Da, hvala Sali na pozivu, dobro jutro vama i svim slušalcima Hit Radio. Ja sam imao volju i želju da zapišem sve ove taksativno šta se dešava i što u čemu ćemo pričati u Crvenom krstu, i olovka mi je slaba, ako pri izdisa i siguran sam da ne bi izdržala da sam pisao sve šta trebamo kazati, a tiče se nedelje Crvenog krsta. Negde smo u sredini te nedelje, otprilike, a ona je počela 8. Dobro je što baš danas pričam, uzivši u obzir da je danas i nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi, dakle ne svetski, već je nacionalni, pa bih da na časti časa odmah krenemo sa prvim datumom koji je važan za ovu nedelju Crvenog krsta, a to je Đurđevdan. Jeste, evo mi svake godine obeležavamo nedelju Crvenog krsta od 8. do 15. maja. Počinje 8. maja baš zato što je to dan rođenja našeg osnivača Crvenog krsta, to je Anri Dinan, i ove godine Međunarodna federacija Crvenog krsta i Crvenog polumeseca je opredelila slogan, a to je Zajedno činimo svet humanijim. Cilj ovog slogana jeste da podsjetimo i pozovemo sve naše građane, da samo malim gestom, dobrom voljom, svi zajedno možemo da učinimo ovaj svet mnogo humanijim i boljim mestom za život. I to u više, što bi se reklo, različitih dijapazona koje sadrži Centar za kulturu, i čini mi se da su svi obuhvaćeni u ovoj nedelji. Jeste. Mi, Crveni krst Požarevac, ima svoj program obeležavanja nedelje Crvenog krsta i mi našu nedelju Crvenog krsta u Požarevcu započinjemo obeležavanjem slave Svetog Đurđevdana, to je slava Doma Crvenog krsta, i želimo da očuvamo sećanje što duže na porodicu Ranković, koja je 1952. godine donirala zgradu, odnosno Dom Crvenog krsta u kome se danas nalazi, i da podsjetimo na tu humanu ženu, jer je ona imala jako tešku porodičnu tragediju. 1911. godine Mihajlo, ugledni trgovac, je sazidao tu zgradu. Oni su imali srećan brak i petoro sinova, ali nažalost tragična sudbina je Leposavu zadesila, da je i muž i svo petoro dece ju je umrlo, tako da je na kraju života rešila da pokloni, da ostavi tu zgradu Crvenom krstu za sprovođenje svojih humanitarnih aktivnosti. I evo pričamo i danas o njoj i o toj porodici, divimo im se, eto, to zadužbinarstvo koje je danas pomalo čini se zamalo. Njeno dobročinstvo će trajati večno, iako Leposava više nije živa. Jeste, i evo ovim dajemo i primer nekome ko može da pomogne. To je negdje i postulat Crvenog krsta, eto, svi koji mogu na neki način da pomognu onima koji imaju pomoć potrebna. Kao da je znala da će zaista taj legat biti osnov da organizacija Crvenog krsta u Požarevcu zaista ima uspeha u radu i kontinuitet u radu. Pa simboli se ne pronalaze, oni sami izniknu nekako. Dobro, idemo dalje, šta se još dešava? Da, evo, u ponedeljak smo imali našu redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi, i samo želim da napomenem da već mesec i po dana kako smo izašli iz ovog malo COVID režima, preko 100 jedinica krvi prikupimo svakog ponedeljka, i obzirom da je danas 11. maj, nacionalni dan dobrovoljnih davalaca krvi, ja želim da iskoristim priliku i da se zahvalim svim našim dobrovoljnim davaocima krvi koji redovno, kontinuirano tokom cele godine dolaze redovno na naše akcije dobrovoljnog davanja krvi i zaista nam pomažu da održimo zalihe krvi na stabilnom nivou i da nijedna operacija ni u našoj požarevačkoj bolnici, niti na klinikama i zdravstvenim ustanovama u Beogradu ne bude odložena zbog nedostatka krvi, što govori činjenica da već 12 godina zaredom i zvanično je grad Požarevac najhumaniji grad u Republici Srbiji prema broju prikupljenih jedinica krvi u odnosu na broj stanovnika. Danas je čestitamo svima onima koji su doprinijeli da ta brojka i ta titula budu takve kakve jesu. Jedna kap može da promeni sve, i ja pozivam sve naše sugrađane da svakog ponedeljka dođu na našu redovnu akciju, a nas u četvrtak očekuje u okviru nedelje Crvenog krsta još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi, a to je u privrednom društvu Prim u Kostolcu. U Kostolcu, da. Dobro, čisto obaveštenje za one koji su
propustili ovaj ponedeljak, a ovaj imaju šanse za popravni, to je i samo da napomenem da imamo tradicionalnu akciju koju sprovodimo baš na nacionalni dan davalaca krvi, a to je da organizujemo svečani prijem za sve učenike osnovnih i srednjih škola koji su učestvovali na konkursu Krv život znači, koji svake godine raspisuje Crveni krst Srbije, i oni tada šalju svoje literarne likovne radove i mi biramo najbolje i onda nagrađujemo. Nagrade su naravno simbolične knjige. I dašak umetnosti. Da, i dašak umetnosti, da. Dobro, ako nismo preskočili ni jedan događaj, čini mi se u petak je jako dosta zanimljiva stvar u opštoj bolnici u Požarevcu. Jeste, samo da se vratimo da smo obišli tokom nedelje Crvenog krsta, postoji još jako veliki broj aktivnosti, realizujemo. Jedno od njih jeste da obilazimo sve korisnike servisa, usmerena je ka starijima, obilazimo sve korisnike servisa pomoću kući za stara lica i osobe sa invaliditetom. 15 gerontodomaćica obilazi 78 korisnika je bilo u prethodnoj godini. Ovaj projekat finansira grad u potpunosti i radimo anketu o zadovoljstvu korisnika ovom uslugom, jer nam to jako znači za kasniju evaluaciju, i naravno u saradnji sa patronažnom službom doma zdravlja vršimo i proveru njihovog zdravstvenog stanja. Juče smo imali i svečanu i redovnu skupštinu Crvenog krsta Požarevac, gde smo usvojili izveštaj o radu, finansijski izveštaj i naravno planove rada za ovu godinu. Tako da ono što nas očekuje sutra je četvrtak, imamo svečano uručenje plakete, jer smo uspešno realizovali projekat u saradnji sa Crvenim krstom Srbije i vrtićem, predškolskom ustanovom Ljubica Vrebalov, na temu Sigurniji vrtići, gde su deca kroz edukativne radionice učili kako da se ponašaju u slučaju elementarnih nepogoda i drugih nesreća. Projekat smo uspešno završili i sutra sa našim edukatorima, odnosno vaspitačima iz predškolske ustanove, idemo u Beograd po tu plaketu. Lepo, ja sam sigurno da su vas klinici iznenadili svojim znanjima, oni svašta. Najinteresantnija je radionica Požari i poplave, jer bismo svi kod požara prvo otvorili prozor. Možda i neki stariji, jasne, da, značilo bi, ja mislim, i nama malo jasne, da se podsjetimo kako odreagujemo. Ali ja kažem opet, eto, kaže, uvijek je to neka mantra, kaže, ja o današnje deca sve znaju, tako stalno, svake generacije. Ali vole, kroz igru, da, jako je značajno, jer to jača celokupnu našu zajednicu na odgovor na bilo kakvu vrstu elementarne nepogode ili nesreće koje se zaista u savremenom dobu dešavaju, nisu. Da. I ako vam se tako mladom nešto ureže u pamćenje i sećanje, za ne daj Bože, ako nekad potreba, biti dosta korisno. Stigli smo eto do petka, opet govorimo o mladima, sad je o još mlađima. Da, pa evo, najradosnija naša akcija, i njime i negde zatvaramo nedelju Crvenog krsta, je ta da, koja se zove paket za novorođenu bebu. Naime, svim majkama bebe rođeni u nedelji Crvenog krsta od 8. do 15. maja uručujemo prigodne bebi pakete. Ove godine je grad obezbedio ove pakete, obezbedili smo ih kroz projekat Deca su ukras sveta, tako da ćemo napraviti svečanost u opštoj bolnici u Požarevcu, gde će predstavnici našeg grada, iz Crvenog krsta, iz opšte bolnice uručiti ove pakete bebi pakete majkama rođenim. A s druge strane, paralelno, evo, ove godine imamo sreće da će sve bebe dobiti po dva paketa, jer je i Crveni krst Srbije preko Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja, da nas bude više pod sloganom, tako im je glasio projekat, uspeo da obezbedi dodatne pakete, i tako da sve majke beba rođenih u nedelji Crvenog krsta će moći nakon završetka nedelje Crvenog krsta da se jave nama u Crvenom krstu i da dobiju i ove pakete od Ministarstva i radosnice Crvenog krsta Srbije, ali i članske knjižice, i eto, postaćemo bogatiji i za mlade članove, da, od rođenja. Pune ruke poklona za one koji su rođeni sada, tate će to biti zadužene. Nadam se da će biti što više beba, jer još uvek ne znamo broj beba, ali nadam se da će što više beba biti rođeno baš u nedelji Crvenog krsta. Pa dobro, mi sad ne možemo da ih pozovemo. Tako da, šta je tu, što bi se reklo, u svakom slučaju, eto, nadamo se da će ovo i svake naredne biti što više u toj nedelji i u svakoj drugoj nedelji. Ostalo je još jedan događaj, kako biše, radni vikend
selu. I sad ja kažem, mene odmah asociralo da će ti pomoći malo ljudima pri ovoj prolećnoj setvi ili tako radovima, ali drugi radi u pitanju. Jeste, jeste. Uvek u Nedelji Crvenog krsta organizujemo radni vikend na selu. Ove godine naš partner u ovoj organizaciji je Osnovna škola Miloš Savić iz Lučice, gde ćemo u njihovim prostorijama u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje i patronažnom službom Doma zdravlja vršiti proveru zdravstvenog stanja, merenje pritiska i nivoa šećera u krvi svim meštanima ove mesne zajednice. Uporedo ćemo organizovati obuku iz prve pomoći za zaposlene u ovoj školi. Kao treću aktivnost smo izdvojili da ćemo podeliti pakete hrane socijalno ugroženima u ovoj mesnoj zajednici. Ovo druženje će biti od 9 do 12 časova i evo ako nas slušaju meštani mesne zajednice Lučica, molimo ih da se odazovu u sve u većem broju i provere svoje zdravstveno stanje. Apsolutno. Jer je prva pomoć je prva karika u lancu spasavanja života i ono što smo spomenuli da nakon dve godine pauze zbog korone ponovo radimo obuku učenika u svim osnovnim i srednjim školama o besplatnu obuku iz prve pomoći. Ono što nas očekuje do kraja maja je organizovanje gradskog takmičenja iz prve pomoći na Tulbi, a Crveni krst Srbije je odlučio da ove godine Crveni krst Požarevac i grad Požarevac bude domaćin međuregionalnog takmičenja iz prve pomoći, koje će biti održano 11. juna na našem prelepom imanju na Tulbi. Ja hoću zato da ti objasnim zašto je odlučio, zato što zaista imamo jedno blago u gradu Požarevcu koje ne znam kojem broju ljudi poznato kako to izgleda, onda govori kod vas na Crvenom krstu. Na samom vrhu. Jeste i eto, drago mi je što još više i više svakim danom, nedeljom, mesecom i godinom dobija upotrebnu vrednost. Tako, eto, moći iz ne znam iz kojih jeste, gradova se dolaze. Jeste, to je kamp, mi smo taj kamp dobili, to je baš kamp za obuku dece, jer smo mi taj kamp dobili 2016. godine kroz projekat koji smo realizovali u saradnji sa Austrijskim Crvenim krstom koji nam je i poklonio taj kamp. Tako da, evo, on zaista služi. Najpre smo sprovodili DRA radionice na temu smanjenja rizika od elementarnih nepogoda i drugih opasnosti za decu. Zatim smo imali obuku iz oblasti dobrovoljnog davalaštva krvi, prva pomoć, takmičenje prve pomoći. Znači, baš služi kamp onome zašto je i napravljen. A i da se hvalimo njime, ne znam iz kojih će sve gradova doći Trenutno još uvek ne znamo jer se održavaju gradska takmičenja, ali biće, na vreme ćemo razgovarati o tome, jer zaista država je Crvenom krstu poverila 4 javnih ovlašćenja. Jedno od njih je davalaštvo krvi, u kome kao grad Požarevac zaista možemo da se pohvalimo da smo grad sa najhumanijim ljudima, jer zaista ostvarimo duplo veći prosek od republičkog. Na nivou Srbije nivo davanja bio 2,65 ove godine, mi smo ostvarili 5,35 u doba korone, a taj procenat je prethodnih godina išao i preko 8%. A drugo javno ovlašćenje nam jeste prva pomoć, da obučimo da postignemo što širi obuhvat ljudi, jer zaista je prva pomoć prva karika u lancu spasavanja života u nesrećama i pravi razliku između života i smrti. Jako nam je važno da što više dece, da što više mladih ume da pruži svom drugu u igri, u nesreći, da ume da pruži prvu pomoć i da ga adekvatno zbrine. Da, i dokaz da ste počeli dosta rano da mislite o tome, da nije ono kao samo da stariji obučemo da, o tome. Da, trenutno obučavamo učenike 5. i 6. razreda, da, jer postoji kategorija. Ušli, da. Da, i u vrtiće smo ušli. 5. i 6. razreda, jer se postoje dve kategorije u takmičenju, kategorija podmlatka i omladine. Osnovci čine podmladak, omladinu čine učenici srednjih škola i ono što je svima najinteresantnije, to je realistički prikaz povreda stanja i obolenja, jer mi imamo šminkere iz medicinske škole koji šminkaju povrede i verujte, kada pravimo tako neke akcije, nijedno dete neće kući bez naslikane povrede. Je li tako? Da, ne, nikako. Tako da baš se zadržimo i provedemo gore i mnogo više vremena nego što isplaniramo. Jasno. Dobro, u današnje vreme mnogo je lakše pozvati pomoć u mobilnih telefona, ali ipak u nekim kriznim situacijama sekunde. Da, ali to je deo koji se uči. Da, to je deo koji se uči. Zbrineš i naredni korak je kako pozvati
Znači, prva pomoć je do dolaska hitne medicinske pomoći. Ali do dolaska hitne medicinske, imate šta da uradite i možete na taj način tih nekoliko sekundi spasiti ovaj život, to se uči. Jelena, hvala puno, svi zajedno sa vama živimo i radujemo se ovoj nedelji Crvenog krsta. Dakle, još par događaja koje smo nabrali su pred nama. Eto, već u petak će naše ekipe biti sigurno u gradskoj bolnici da snimimo taj moment, ali naravno i svi ostali bit će zabeleženi. Hvala ti na izgledno vreme. Hvala vama i zaista bez svih ljudi Požarevljana dobre volje, bez vas medija, zaista ne bismo mogli da bude Crveni krst Požarevac, ne bi bio ovako uspešna organizacija kao što jeste, naravno i uz podršku, veliku podršku grada. Jeste, ovo je negde proslava svih nas. Ovo je naša nedelja i zaista svako nekim malim gestom i dobrom delom da podsjetimo bar u nedelji Crvenog krsta može da doprinese da se svi osjećamo bolje. Apsolutno se slažem, hvala ti još jednom. Sa nama je bila Jelena Rašić, sekretar Crvenog krsta Požarevac. Govorili smo o zaista različitim stvarima, a svim koje su sadržani u nedelji Crvenog krsta od 8. do 15. maja. Mi nastavljamo dalje naš jutarnji program, 20 minuta još istog, a nakon toga redovni program Hit radija, pa se mi vidimo i čujemo sutra od 7.30.